Kakav je osjećaj šetati Staffordom? Odlično. Moćan. Nekako sam jaka. Je li ovo prikladno za YouTube? Ko je? Ovo što nas tako. Majstore, to ne vidiš ništa. Ajde. Ali mogu ja da bežim iz kadra ovako malo? Pa mislim da možeš malo jako. Dobar dan. Dobar dan. I dobrodošli u novi video. Danas ja postavljam pitanja voditeljki i radim intervju. Danas sam naišla na sačekušu. Da. Ovo je inače gospođica Tamara. Milica. Ovo je inače gospođica Milica. I u pauzi od snimanja ja sam odlučio da odradim jedan mini intervju. Tako da mislim da bi ljudi želeli da vide iz prve ruke kako je to biti voditelj. Kako je to biti? Pa ja imam najlepšu ulogu voditelja, ja mislim na svijetu što postoji, zato što ja radim sa životinjama. A životinje su moja velika ljubav. I mislim da bi mnogo bilo teže da radim samo sa ljudima ako tu nisu životinje. Da. Pošto ja radim i sa životinjama i vlasnicima tih životinja, a svako ko voli životinje je dobar čovjek po mom mišljenju. I onda se sa tim ljudima nekako kontam. Jasne. Sa njima mi je lepo, sa njima pričam. Jel imaš ti ljubimce? Dva. Opa. Dva ljubimca. Koja? I bull terijera i malino. Eto, lepo. Tako da sam sa psima ceo život od rođenja. A uloga voditelja je lakša meni kao voditelju, nego sigurno ljudima koji odgovaraju na pitanje. Jasno. Zato što ono, znaš, ono, uglavnom ljudi kao da prevode sa engleskog, kontaju šta da kažu, da, kao da ne kaže. Bude glupo, da, znaš. A u suštini, meni je super. Treba biti slobodan, da. Ja postavim pitanje, kao i to je to, znaš. Da, ti ih ispremiš i sve. Pa da. A reci mi, kako izgleda jedan tvoj radni dan, na primjer? Pa, pošto ja živim u Kruševcu. Da. Iz Kruševca dođem za Beograd, ili dan pre snimanja, ili evo danas sam baš stigla jutro, skrenula oko 5:30 iz Kruševca, došla do studija, našla se sa ekipom i onda smo se čuli sa tobom, vidjeli za adresu, a ti i ja smo se čuli pre koliko, mjesec dana ima sigurno. Tako nešto, da. Tako da mi zapravo snimanje dogovorimo ranije dosta. Jasno. I odredimo datum i dogovorimo šta ćemo sve da snimamo, napravimo neki mini plan. Kad taj plan bude napravljen, onda dođemo. Znači, bukvalno ceo dan imaš obavezu? Pa u suštini da. Da. Ponedjeljak, petak? Nije ponedjeljak, petak. Ja imam 4 epizode mjesečno. Aha. Tako da ja dođem u Beograd na par dana, snimim te 4 epizode i ostatak mjeseca sam slobodan. A plata? Pa plata neku povišicu da sredimo. Za 4 dana je plata ok. Skroz. Top, a? Skroz ok. Evo sad sa Tazom nešto pregovaramo da im bude vozač. Daj, ubaci mene 2 dana, dosta je. A što se tiče ekipe, je li mnogočlana ili kako to sad funkcioniš? Evo ovako, na snimanju uglavnom idu 2 snimatelja. Ako je potreban vozač, onda ide vozač. Danas smo došli sa jednim snimateljem jer tako nam je gužva trenutno na cijeloj televiziji, imali smo kao neki mini odmor. A izvini, a s koje se televizije nismo predstavili? Aha, sad je to druga priča. Da, pa ne, ti... pa vidi, ja sam voditelj, ja to ispreskačem na brzinu, nije to kod mene. Emisija se emituje na AgroTV-u, mi radimo zapravo za AgroTV, ali smo Toxicox. Aha, znači posebna produkcija. Tako je. Bravo. A Evo ga kolega. Kolega ispravlja kadar. Jel te prepoznaju ljudi na ulici? Deca. Deca? Deca. Pa da, oni to najviše gledaju. Mislim da deca najviše gledaju ovu emisiju. Da. Nekako su, znaš, ono, svako kad odluči, tata, mama hoće ljubimca, šta ćemo da nađemo, onda ukucaju tipa Stafford, američki staffordski terijer, i prvo što im izađe je jedna od naših emisija ili naravno po YouTube kanala. Ja mislim da ja ja mislim da ja iskačem non stop. A reci mi, jel imaš neki osjećaj te popularnosti ili nečega, jel te to nosi ili se ponašaš normalno? Baš nemam, i to su mene drugarice zezale kao, o, evo ide nam voditeljka, znaš, ti si sad na televiziji i tako dalje. To obično ne razumeju bliski ljudi, da to u stvari nema veze. Nema, baš nema veze. Da. Hoćeš da ostaviš neki Instagram da te ljudi zaprate? Neću, z razloga što sam ja imala ne znam koliko, 3000 pratilaca i samo sam sela jedan put i pobrisala sve. I sad ih imam 600-700 i to mi je, sad sam zaključena trenutno. Ali mogli bi da zaprate moj savršeni ljubimac. To je Instagram profil emisije, koji naravno vodim naravno. Ja. I tu možete dobiti obaveštenja koja je sljedeća rasa u pitanju ili životinja, pošto nisu samo psi u pitanju, jel tako, imamo i zmije i zečeve i konje i tako dalje. Tako da tu mogu da pratite neke informacije. Super, ostavit ćemo link dole u opisu, tako da zapratite svi obavezno. Pa ne znam šta još da te pitam, sve što sam ti pogrešio ime,
moja neozbiljnost i neprofesionalnost, ali ja sam takav pa sam takav. U suštini, eto, ja sam uvatio malo nekih 5-6 minuta da ti ukradem od posla i od svega u pauzi, nemoj da mi zameriš, ali mislim da ljudima koji ovo gledaju kod mene će da bude malo osveženje, da ne gledaju samo mrcinu ovu ispred ekrana, nego da... Biće njima osveženje i meni osveženje da budem ulozi ispitanika. Aha. Tako da, sviđa mi se, nije loš. A vidiš, ja sam malo nezgodan. Sve ti s ove strane. Da, ali ja pucam to odmah sa strane, sečem sve živo, ja sam malo bezobrazan. Ja sam kao onaj bosanac što vodi onu emisiju političku, kako se zove onaj... Kako se zove emisija? I što sam još htjela da kažem, hvala vam svima vama koji pratite emisiju Moj savršeni ljubimac. Trudit ćemo se da budemo što bolji i bolji. Evo, zato smo došli kod najboljeg, jel tako? Pa mislim da da. Da bismo i mi bili bolji. I hvala vam svima koji zapratite Instagram profil. Ljudi, šta da vam kažem, eto, zapratite Instagram profil Moj savršeni ljubimac, jel tako? Tako je. I verujem da će imati dosta da i vidite drugih pasmina nego samo Stafforde kod mene. I ostanite uz moj kanal, ja ću se trudim da napredujem svakog dana, kao što vidite, trudim se, radim. Imam ja ekipu celu iza sebe, samo što se ne vide. Volela bih da u komentarima slobodno ostavite neku rasu koja vas interesuje ili neku životinju koja vas interesuje, o kojoj bi mogli da radimo emisiju. Tako da ti kad dobiješ neki komentar, ja ću to ispratiti. Super. Ili ako poznajete nekog odgajivača dobrog, da. Kao što je i ovaj ovdje odgajivač dobar, da mi možemo da snimamo njega. Super. I šta je voditeljka, brale moj, i ona preskače. Iskoristila sam te maksimum. Pitanje ko će koga tu da iskoristi, ali ajde. Uglavnom, svako dobro vam želimo u ovom slučaju i ostanite uz kanal i budite dobri, budite pozdravljeni, pamet u glavu i dupe uza zid. Tako je, sve najlepše. Ćao. Ćao.